Upoznali smo ga u vreme Trikadura. Pre godinu dana pričao je zašto je važno verovati u snove jer se njegov ostvario. Snimio je duetsku pesmu sa svojim idolom iz rane mladosti Dadom Topićem. Posle pesme Živi sa njim, koju je objavio PGP RTS i koju smo predstavili prošlog leta, stigla je i pesma Rođendan, a danas ćemo premijerno čuti i novu kompoziciju Aleksandra. Nikola Nikolić, Johnny je naš gost. Dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našao, dobar dan. Da kažemo, leto ste počeli radno, imali ste nastup u Ljuboviji, ako se ne varam. Yes. Kako publika prihvata vaše nove pesme? Pa, ja mislim da je to u svakom slučaju kao i svaka moja pesma do sada, svaka pesma je nekako različita. I za neki drugačiji neki stil, tako da su i svaka pesma ima svoju publiku. Što mi je interesantno, za svaku pesmu nije ista. E, to je ovako najbitnije. Sada sam napravio tu pesmu Aleksandra i to je pesma koja je nekako izašla iz mog srca u tom nekom datom momentu. I to je prva pesma na mom albumu. Album će se pojaviti u septembru mjesecu, isto također za PGP RTS. Je prva pesma od svih 12 pesama na albumu koja je u stvari rađena po nekoj mojoj životnoj pravoj priči. Mi ćemo premijerno videti spot za pesmu Aleksandra u jutarnjem programu. Ono što je zanimljivo, u pesmi koju ste radili sa Dadom Topićem pojavljuje se jedna dama, to je vaša prijateljica, medicinska sestra koja je radila u COVID bolnici. A ko se pojavljuje u spotu za pesmu Aleksandra? Gde ste snimali? Pesma Aleksandra je pesma baš onako rađena za jednu osobu, a to je osoba, to je izabranica moga srca. Aha. I ona je bila inspiracija za tu pesmu i naše upoznavanje u stvari bila inspiracija da se ta pesma napravi, da se to sve nekako objedini. Čak sam celu pesmu i aranžman i pored muzike i teksta radio sve sam, instrumente svirao. Tako da to je prva pesma koja je bukvalno od početka do kraja, čak i sa video spotom. Moja produkcija također radila i video spot. Tako da je bukvalno ceo projekat muzike i videa je izašao. Predlažem da čujemo najpre pesmu Aleksandra, da pogledamo spot, pa ćemo prokomentarisati to. Može, hvala. U toj noći čarobnoj pogledi su se sreli, kao da nam je vreme stalo, kao da je suđeno. Da me vidiš, da te vidim, da li da verujem u to što mi srce sad poruku šalje i kaže ona je život tvoj, samo tvoj. Aleksandra, Aleksandra, ti si žena koju sanjam, ti si ona koja mene čekava. Aleksandra, Aleksandra, moji snovi su sad java, zato mi priđi ove noći, jer sam tvoj. Ona koja mene
Dakle, to je bio spot za pesmu Aleksandra, snimano je na Ada Bojani, koliko vidim. Jeste. A često promovišete i rodno Užice, da li planirate i tamo neko snimanje spota? Pa evo, do sada sam uradio, ja mislim, jedno 4 spota koje su vezana za Zlatibor i za Užice. Vrlo verovatno ću nastaviti i dalje, pošto stvarno u mom užikom kraju ima šta da se prikaže. I moji spotovi su uglavnom vezani za prirodu. Uh-huh. To ste mogli da primetite do sada, evo je tako i ovaj spot isto. Nekako to je ono što kažu Bog stvori, što je priroda, to ne može da zameni ni jedna scenografija, tako da se ipak držim top plana. Ono što je zanimljivo je da mnogi vaš glas, vašu boju glasa, porede sa glasom Olivera Mandića, nastupali ste sa mnogim domaćim i inostranim bendovinama. Koliko je u današnje vreme teško zapravo ostati dosledan pop rock muzičkom maniru? Pa da vam kažem, nije teško ako čovjek veruje. Ako čovjek to veruje u sve to, mislim da nije teško i stvarno bih preporučio svima da kogod ima neke svoje snove i sledi neki svoj san, da nikada ne treba da odustaje od toga, uvek će doći nagrada. Ja bih samo želio da kažem još što se tiče spota Aleksandra, tu se pojavljuje, to jest i moja ćerka Anastasija, koja je krenula mojim stopama i ja kao ponosni tata hoću da kažem da je takođe upisala muzičku akademiju. I eto, tako da mislim da se ovaj muzički gene nastavlja i to je dobro. Nikola, mnogo vam hvala na razgovoru i gostovanju u jutarnjem programu. Sa nama ovoga jutra je bio Nikola Nikolić Johnny.